vidite, pričamo o urošnjice tome, a sad će Maja da stigne, pa ćemo i da časkamo upravo, evo je došli kod Milana, nije li zvoli? Tako je, Maja Mariković upravo stiže četvrto mesto, Majo, čestitam od srca. Hvala puno, dobroveče svima. Majo, da li si očekivala ili ne? Sam mi to reći prvo. Ne, iskreno ne i mnogo mi je drago što su ljudi prepoznali da ovo moja najbolja sezona. Mene iskrenu i mislim da ovo negde je rezultat svega toga i naravno čast i zadovoljstvo mi je što sam dogurala do visoke četvrte pozicije. Svaka čast, Majo, velika konkurencija. Da. Zanima me, da li si se nadala uopšte da je tvoj tata ratu, da će tvoj tata zaratiti sa Stanislavom? Stanislav sad njega jedno čeka da se kaže da mu oči to kaže. Pa dobro, vidi, ja sam rekao da on kao neko ko, kao moj zaštitnik, kao moj roditelj, verujem da kada je bila ona naša svađa, je odreagovao burno, jer je sama takva situacija bila, ali mislim da to nije nešto što ne može normalnim razgovorom da se ispeglava, tako da, eto vidimo. Stanislav kaže, budemo vidjeli sad posle ovoga. Pa dobro, to je, ajde. Daki, dobro večer. Evo, reci mi, zašto nisi prišao kada je Stanislav te pozvao? Što? Nisi teo da se raspravljaš? Šta imam ja te godine pozvao, više ne bih nemoj čao. Da nije Maja Mariković, to bi sigurno ovdje ne bih ni bilo. Hvala ti, Taki. Ja bih Maju zamolio za potpis na kameri. Majo, izvoli. Četvrto mesto u velikoj konkurenciji. Maja Mariković. Majo, ko će pobediti po tvojom mišljenju? Anita. Anita? Da. A koga bi ti volela od njih troje da pobedi? Anđelo. Anđelo. Hvala, Majo. Daj, Majo, daj. Ajde, malo, ispozirajte. Ovdje, ovdje. E, su ovdje ključeve od stana? Da, da. Dobro. Maja Mariković, četvrto mesto. E, ovdje. Majo, put studije, izvolite. Hvala. Da, slobodno izvolite.